Dame i gospodo, naš analitičar večeras, marketinški stručnjak i neki lik sa Facebooka, Nemanja Stanković, evo ga! Ćao, dobrodošao. Nemanja, ti si pre 12 godina smislio slogan "Cijela je nacija reprezentacija", ovaj čovek. Dobro, to je bio stih u okviru navijačke pesme. Dobro, ali ti si autor. Kojem smo pratili tada reprezentaciju, da. Danas vidimo da su na tribinama zaista i ovi osuđivani, i ovi optuživani, i pekari, lekari, apotekari, i sinovi predsednika. Da li si ponosan što je tvoj slogan konačno postao realnost? Pa, naravno, na kraju krajeva to jeste reprezentativan uzorak jednog segmenta društva, ovog vladajućeg. To su pobednici tranzicije, svi zajedno na okupu, tako sve pomenute kategorije. Tako da, danas bih možda nešto drugačije napisao, cela je nacija, recimo, navijač Lacija, pošto znamo za njihovu orijentaciju ka desnim ideologijama i destruktivnom ponašanju na tribinama. Tako da, taj bi stih svakako morao da doživi jednu reviziju istorijsku. Apsolutno. Da, ali ovo jeste, kao kažem, baš jedna reprezentacija na tribinama u malom. To je ono što danas svet može videti gledajući u Srbiju. Ne računajući dobro fudbalere, okej, oni su druga priča. Kako ti se čine ovi uradci sportskog žurnala Informera? Ko je uspeo bolje da pogodi temu umiljavanje glavnom? Pa ne znam, ja žurnal nisam, kao kažem, uzimao u ruke od kad sam shvatio da se u ruke mogu uzimati, ne znam, instrumenti, lopte, knjige i tako dalje. Što se tiče Informera, potrebu za Informerom nemam od kada je izumljena, pošto dugo živim, bilo i drugačijeg vremena toalet papir, tako da, šta znam, sve to je deo jedne te iste ekipe, ovo su, jeli, pobednici tranzicije, eno ih tamo na tribinama Rusije, a ovo su ovi koji čekaju u drugom redu odmah iza njih, to je ista ekipa, ovi su otišli, imali sreću ili para, ne znam, već šta je tu pitanje, da odu na svetsko prvenstvo da ga uživo prate, a njihovi drugari su ostali kod kuće, da ih hrabre svojim nadahnutim napisima. Tako da, to je jedna te ista ekipa, u stvari, ja bih rekao. Prosto, to su loši đaci koji su uzeli novine u svoje ruke. Neki transparente, a neki novine. To je ista ekipa. Švajcarce i Šiptare je lako pomešati. Neka baci prvi kamen onaj koji nikad nije. Da li možemo da progledamo kroz prste u ovom slučaju ili je ovo razlog da Barda Živadinovića u buduće niko nikad ne zove da komentariše fudbal, politiku i sve ostalo? Pa pazi, Barda Živadinović, koliko se sećam, je za vreme svoje trenerske, ajde, nazovemo to karijere, bio poznat kao veliki motivator. Jeste. E, pa ja mislim da je taj svoj talent i specijalnost fantastično iskoristio prilikom gde je Švajcarce fantastično motivisao, znajući koliko Albanci vole kada ih Srbi nazivaju Šiptarima. Tako da je još jednom se pokazalo da je on fantastičan motivator. Što se mene tiče, mislim da je Bard živa neko ko je pobegao iz neke od repriznih epizoda Boljeg života i da tamo treba da se vrati, a ni slučajno na bilo koju televiziju, počeo od Balkan Info, kamoli RTS ili daleko bilo ove stanice. Dakle, između Kurčubića i Jataganca. Tu negde on dođe. Karika koja nedostaje evolutivnom nizu. Ove nesrećne fotelje vratile su se posle 18 godina kući. Da li se osjećaš bezbednije kada shvatiš da ipak nijedan zločin ne ostane bez razjašnjenja? Ja ću sad da ti pokvarim atmosferu emisije. Morat ću ozbiljno odgovorim na ovo pitanje, ovu temu. Mislim, naravno, da je to pokušaj i ono definitivne kriminalizacije 5. oktobra. Pokušava se, ne znam šta je sledeće sad, kao koji korak sledeći, da li treba da se Đinđić premesti iza leve ili kanavu na gradsko groblje u Bosanskom Šamcu gde je rođen, da se lepo potre svako sećanje na sve što je tada i nakon toga neposredno urađeno. Ili je s jedne strane opet u pitanju neka privatna misija gospođe Maje Gojković, koja možda skuplja fotelje ili stolice za slavu, koju, pošto je tako voli da uzurpira skupštinsku halu, pa možda planira tu da pravi slavu, a sad treba da pozove svoje prijatelje iz svih dosadašnjih stranaka i može lako se desiti da zafali koja je stolica. Pa eto, te dve će dobro doći u tom slučaju. Bolje da ne rizikuje, da ima pokriveno to. Novinar Cvetković je prošao bolje nego fotelja. Njega su našli već za 40 sati. Naravno, i dalje ne znamo šta se desilo i jako je nezahvalno pričati o tome. I upravo zbog toga pitanje, šta misliš da se desilo? Pa
Pa, si gledao Matrix, drugi deo? Kako znaš, da ne? Onu scenu kada veliki arhitekta objašnjava ono što ni on sam ne razume. Sećam se, i tad mi nije bilo jasno što je arhitekt objasnio. Ja mislim da se to upravo desilo sa gospodinom koji mislim da je sad već treba promeniti ime u novinar Cvetković. Novinar Cvetković. Kao što ja treba budem, ne znam, Kesićev analitičar Stanković, pošto je to moje najveće dostignuće u životu. Ovo ime je najveće dostignuće u životu. A onda je on nestali novinar Cvetković. Nestali novinar Cvetković, da. Možda ima kao srednje ime. Ne znam, mislim da je ili u pitanju neka, ne znam, zavera nekih iluminata koji su možda putem nekih potpražnih signalizacija želeli da utiču na, šta znam, ne znam, možda našu pregovaračku misiju u Briselu ili ne znam uopšte šta je bila funkcija tog celog spina. Imam neke teorije, ali neću da ih u ovoj emisiji. Neću da ih iznosim u ovoj emisiji. Evo, tkanina je tu. Pošto bi neko rekao da su u pitanju teorije zavere. Dobro. Da li bi slučaj bio tako brzo rešen da se predsjednik nije umešao u potragu? E pa vidi, tačno koliko je slučaj rešen, jasan i logičan, toliki je njegov doprinos rešenju ovaj celog slučaja. To ti kažem. Mislim, ko zna gde bismo sada bili u istrazi da čovjek nije uzeo svoje ruke i taj slučaj, jer znamo kako je sve prethodne afere i takve neke misterije za slučaje rešavao, počeo od Hercegovačke pa nadalje. Tako da, ne znam, predsjednik je sigurno doprineo u svom, kao kažem, žanru razrešenju situacije, to jest da je ostavi tendenciozno nerazrešivom ili nerešivom na kraju kraja. U svakom slučaju, predsjednik je doprineo da u Srbiji lud i zbunjen nastave lepo da se druže. Dame i gospodo, Nemanja Stanković!